Dobar dan, dragi gledalci. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Ovo je emisija debate u produkciji medijske kuće Centar. Danas imamo ekskluzivu. Prvi put u emisiji imamo dva Marka. Dobar dan, Marko Lopušine. Kako ste? Dobar dan, dobro sam, dobro sam. Fino što imam dvojnika, tako da će gledalci... Ja sam dvojnik Gutovića. Da će gledalci da pobrkaju koji je Marko šta rekao. Tako da, ko je Kraljević Marko. Da, tako da mogu da kažem nešto što mladi Marko je da. Rekao. Dobar dan, Marko Jeremiću. Dobar dan, Dene. Marko, vi ste bili novinar, urednik, glavni odgovorni urednik, sad ste pisac tokom svoje karijere. I dalje sam novinar. Jednom policajac, uvek policajac. Jednom novinar, uvek novinar. Zanimljivo sam nešto čuo za vas. Da li ste vi nekog stvarno ubili tokom karijere? Pa, pisan nom olovkom, pisaćom mašinom, računarom nisam nikog. Olovka piše srcem, ne piše ko metak, a pisaća mašina je teška, teško je nekog udariti u glavu sa njom. Ali sam ubio pod navodicama generala policije Bošku Buhu, jer su i moje kolege to tovarile na leđa, s obzirom da posljednji intervju koji je načelnik beogradske policije dao je meni za Nedeljni telegraf i nažalost čovjek je posle toga ubijen dole na Zemunskom keju kod hotela Jugoslavije, kad je jedne noći izlazio iz restorana, sa splava se vraćao i opet nažalost jedna televizija je prenosila to njegovo umiranje na travnjaku pored hotela Jugoslavije. Tako da sam ja očuto, nikada nisam odgovorio ni na jedno pitanje svojih kolega o tome da li sam ja zaista kriv što je general policije Boško Buha ubijen, jer nisam želeo da dođem u situaciju kao što su neki drugi novinari došli koji su zbog svog pisanja optuživani da su izazvali osvetu, likvidaciju, ubistvo nekih ljudi. A da li je stvarno novinarstvo toliko jako da može da preuzme takve lomove u nečijem životu? I zanima me, pošto ste vi živjeli pod sistemom, ajde, komunista Tita, i kasnije ste doživjeli i ovu tranziciju i sve, da napravite paralele. Kad je novinarstvo i novine, mislim, mediji, bili su jači i toliko dominantni, mislim, u javnom životu uticajni da su mogli nešto da menjaju? Ili je to fama da oni uopšte nešto mogu da menjaju? Da odgovorim na drugo pitanje, nije fama, mediji mogu da menjaju. Naročito novine mogu da menjaju, jer elektronski mediji traju koliko traje i viđenje gledalaca ili pamćenje gledalaca. A novina, to je ono čega se ljudi boje, to može da stoji na zidu, u fioci, u arhivi Narodne biblioteke i može da se izvadi kad tad, da se pokaže crno na belo šta je nešto rečeno. Ali novinari su, pošto pričamo sada o štampanom novinarstvu, opasne samo za ljude koji nemaju čistu savest, samo za one koji imaju sumljivu biografiju, koji su počinili greh i koji skrivaju svoj život kao zmija noge i ne žele da funkcionišu javno. A nažalost u ovim sistemima o kojima ste vi sad govorili, Brozovom, Miloševićem i ovom ranom kriminalnom kapitalizmu u kome sad živimo, svi zajedno, ti greci se uvećavaju. U vreme komunizma znalo se ko je grešnik i taj je bio obeležen i o njemu su uredno brinuli i država i tajna policija. U vreme Miloševića grešnici su počeli da bivaju narodni heroji, borci za nacionalnu stvar, ispravni ljudi, postali su brzi bogataši i moćnici. Sada u vreme demokratije plus kapitalizam, ti grešnici, jedni su platili visoku cenu za taj svoj greh, došlo je do obračuna između njih i mediji su korišćeni kao batina da jedan nacionalni heroj, onog drugog narodnog heroja, blati preko medija, proziva, optužuje, trpa u zatvor, kažnjava ovako i onako. Sad taj koji je na nišanu novinara i medija, možda ima debelu kožu i možda ima pancir košulju na svom licu, pa može da izdrži te napade. Ali najstrašnije stvari se dešavaju u njegovoj porodici. Jer naši novi narodni heroji, čast izuzetcima, većina njih su uličari. I većina njih su mali bogovi u porodici dok donose pare i dok se živi po vilama, morima,
vikendicama, u džipovima i tako dalje. Ali kad nastanu problemi preko medija, kad neko za nekoga kaže da je ubica, da je lopov, da je kriminalac, onda u toj porodici proradi majka, proradi otac, proradi nečija savest, onda taj više ne može da živi sa time. I onda počinju unutrašnji lomovi. I nažalost, ako mi pogledamo porodica takvih ljudi, vidimo da one nisu srećne. Iako su bogate i moćne. Nisu srećne. Najžalostnije je kada deca plate račun svemu tome. Znam jednog čoveka koji je bio telohranitelj u jednoj takvoj bogatoj porodici. Njegov posao je bio da dve devojčice vodi u školu i da ih vraća iz škola. On na kraju je dao otkaz jer nije mogao sa tom decom više da se nosi, jer su deca postala napasnici, moćnici, jer su nerealno živele, su počeli njemu da komanduju, da ga tretiraju kao sluge, jer su počeli da rade stvari koje nisu, ne pripadaju njihovom uzrastu, samo zato što ona ima 50 evra u džepu, što će da proba ekstazi, što će proba marihuanu, će da proba sve ono što se naziva zabranjeno voće. U komunizmu se znalo šta je zabranjeno voće i znalo se da ja dobijem kajiš. Moj otac je bio komandir milicije, kajiš mu je bio dosta debel i težak, pa ja nikada nisam zapalio cigaretu zato što se bojao da će moj otac da skine kajiš da me pretuče. To je bilo zabranjeno voće u vreme kad sam ja bio gimnazijalac, a to je kraj 60. godine. Živjeli smo u Brusu, u malom mestu, moj otac je bio komandir milicije, znači poznata i ugledna ličnost u maloj varoši. Moj stariji brat igrao u fudbal, bio još poznatiji, bio je golman, pa je bio neustrašiv i dobar golman, njemu su aplaudirali na utakmicama, a ja sam bio samo dobar đak, dečko koji čita knjige i vodi gradsku biblioteku. I poštar je bio Dudić, čovek koji radio na kiosku, prodavao novine i cigarete, je bio Dudić, i jedan treći pijačar je bio Dudić, trojica braća Dudić, i svi smo ih zvali Duda. I sad moj otac izlazi u 3 sata sa posla, svaća kod Dude, kupuje zelenu moravu i kreće kući na ručak, a Duda će da mu kaže, e komandire, zdravo, onaj tvoj mlađi bio i kupio cigare. Da. To je sistem samoodbrane u malom mestu. To danas ne postoji. Danas čovek na kiosku ne zna mene, a stanujem u zgradi iza njega, iza tog kioska, ne zna mene, ne zna mog sina i ne zna komu je mušterija, komu kupuje cigarete, a vidi da je maloletan. Danas trgovac će maloletnom da prodaju otrov, iako je to zakonom zabranjeno, a prodaje alkohol, prodaje pivo, litar i po. Devojčicama kad krenu na Adu, one kupuju na kiosku pivo od litar i po i idu da probaju da se napiju. Da sazrevaju na taj način. U moje vreme, ja nisam smeo da uzem da kupim paklo cigareta. Imali smo kolibu, mi drugari, pa odemo tamo iznad Rasine u šumu, pa tamo se družimo, pa pravimo svirale, praćke i tako dalje. I duvanimo. Ja nisam nikad povukao dim cigareta, samo zato što sam imao policajca u glavi i policajca pored sebe u stanu. I nije mi žao. Ja pričam to kao realnu anegdotu iz života. Meni nije žao što nikad nisam zapalio. Jednostavno, danas su pušači, nažalost, kao narkomani, teški zavisnici i bolesnici. A zanima mi samo, pa da završem tu temu. Da li ta paralela, ali koja je na vas uticuje? Da li neko za vreme komunizma od političara ili kriminalaca mogu da vas zaplaši? Da li je kasnije bilo neki pritisak na vas, da vam je neko baš pretio direktno ili rekao nemoj brate, samo to? Da napravim paralelu između ta tri državna sistema u kome sam živeo. U komunizmu je novinarstvo bilo državna stvar, što se tiče državnih i partijskih novina. Što se tiče revijalnih novina, to je već bila porodična vrsta novinarstva. Čitao sam Ilustranu politiku, Sport i svet, i tu nije bilo politike, nije bilo političkih obračuna i svađa, i tu je čovjek mogao stvarno da sazna sve u našem okruženju, šta se dešavalo, naročito Italija, Francuska, odakle su nam dolazili utice i popularne muzike, filmova. Učili smo prvo kanconu, onda šansonu, pa smo posle krenuli da učimo pop i rock, pa umeđu vremenu smo učili malo i balalajke da sviramo i da slušamo ruske pesme, i tako smo onda na kraju 60-ih počeli da stvaramo svoju muziku, svoje kompozicije. U komunizmu sam došao na studije kraj 60-ih i 70-ih na FPN i naučio sam da je novinarstvo
društvena delatnost koja se bavi informisanjem, obrazovanjem i zabavom javnosti. Informišeš o svim događajima, obrazuješ, pružaš naučne i ostale informacije o nekom događaju, o pokretu nesvrstanih. 61. godine sve sam iz novina čitao i ispao je dodatak, knjižica, sve zemlje učesnice i mi smo posle kao đaci učili zanimljivu geografiju i znali smo sve države, sve glavne gradove i sva imena predsednika. I dan danas znam da ih svih 60 nabrojim. Jer niko me nije terao. To je tad bio takav način života. Imaš novinu, izašao je taj primerak, mi smo svi to čitali, u školi su nas o tome pitali, mi smo pričali sa ponosom jer smo izašli u svet. Isto tako kad je izašao prvi list džuboksa sa plastičnom malom single pločom, Dragi, da li si video svoju majku u bašti, zvala se pesma, ja sam to stavio na gramofon i naučio je za noć. Nikada nisam svirao, nikada nisam ni dobro pevao, pošto sam Ercegovac poreklom, znam da vičem dobro i da pišem, ali ne znam da sviram i da pevam, ali sam u tako malom mestu pokušavao da nađem svoj prozor za svet i našao sam i preko medija, preko novina, najviše i preko knjiga. Jer u istoriji novinarstva prvo je bila štampana reč, pa je onda bio glas, radio, pa su onda iza rata opet novine bile važnije od radija, pa se onda na našim prostorima pojavila televizija i onda je televizija buknula 90-ih. U vreme socijalizma novinarstvo je se polako komercijalizovalo tako što su te političke teme bile manje udarne i manje bitne, a mnogo se više pisalo o kulturi, o sportu. Imali smo i specijalizovane modne časopise, sportske časopise sa zavidnim tiražom. List Tempo u politici u kojoj sam proveo 18 godina je bio najtiražniji balkanski sportski list. Kupovali su ga i Bugari, i Rumuni, i Albanci. Mi smo tada imali takav uticaj sa našim medijima, da su naše televizijske emisije gledane u svim susednim zemljama. Otuda i dan danas Rumuniji i Bugari kad pevaju, pevaju srpske pesme. Albanci kad navijaju u sportu, navijaju na srpskom za srpske klubove. Jer oni nisu imali tako razvijenu televiziju i nisu gledali svoj program, jer Čaušesko, na primjer, u 8 sati uveče gasio TV program, onda su Rumuni, ne samo Srbi u Rumuniji, nego i Rumuni gledali naše televizijske serije i Walter je bio popularan i kod njih. Tako da Hrvati kada psuju, oni psuju na srpskom, a Slovenci kada sklapaju biznis, sklapaju na srpskom. Ali mi ne znamo to da iskoristimo. I danas se čudimo kad dođe Slovenac kod nas i krene nam priča na srpskom. Zato što ili ima nekog u porodici, zato što se učio srpsko-hrvatski u školama i zato što su gledali televiziju. I tada je sve do početka 90-ih važilo to isto načelo koje sam na fakultetu naučio, informisanje, obrazovanje i zabava. E onda smo 90-ih, jel da, se mi nacionalno probudili i poludeli, onda smo krenuli u golu propagandu, onda smo zaboravili šta je informisanje, šta je obrazovanje, šta je kulturna zabava preko medija, onda smo počeli da histerišemo, da ludujemo, zaboravili smo sve to i krenuli smo u manipulaciju. Krenuli smo da pričamo svašta, da lažemo, da maštamo, da se vraćamo u legende, mi Srbi volimo da živimo u legendama. Zašto? Zato što su Srbi mali polupisme narod koji je neko prevario da je nebeski. I mi vrlo malo razmišljamo o sebi, vrlo malo radimo na svom obrazovanju. Jer svaki Srbin polupismen misli da je Njegoš i da je Ivo Andrić i ne želi da upija neko novo znanje i saznanje, nego on sve zna pa će on to. Nepismen Srbin voli da čuje, voli da nauči. Mene je moj deda kad sam bio džak pitao, ili onaj čovjek stvarno otišao na mesec? Ja sam dedi objašnjavao da jeste. I dede je to posle pričao svojim seljanima u selu Ugljarevo preko puta Vnjačke banje. Znači, on je video da mu je unuk školovan i on je pitao unuka za nešto što on nije znao. To se danas ne dešava, danas su ljudi polupismeni, misle zaista da sve znaju. I tu slabi moć medija. Mediji se doživljavaju kao nešto tra-la-la, ajde sad mi malo da se šalimo, ajde mi samo ispisujemo legende, mi živimo sa mitom o kosovskom boju, zato što naši istoričari nisu stavili tačku
na priču o Kosovskom boju. Nisu otišli u Tursku, zavirili u osmanijske arhive, napisali realnu knjigu, doktorat, kako je zaista bio Kosovski boj. I da li je zaista postao Miloš Obilić? I da li je on ili neki konjušar ubio sultana i koga je zapravo ubio? Znači, to je nama potrebno, ali mi na tim legendama, koje nisu naučno potkovane, gradimo onda svest, koja je opet labava. I tu se mi suočavamo. Iz Hrvatske i Slovenije nam krenu medijske manipulacije i optužbe na račun srpskog nacionalizma i mi kao ugnjetavamo Albance, odnosno Šiptare. Oni krenu da lažu, mi onda odgovaramo sa našim poluistinama i lažima i tu novinarstvo u Srbiji počinje da puca i da pada na niske grane. I posle toga dolazi ovaj rani kapitalizam, gde je sve moguće, gde više ne važe fakultetske diplome i to zanatsko priznanje, licenca da si ti novinar, nego novinar može da bude svako ko stane pred TV kameru, svako ko uzme mikrofon u ruke, svako ko otvori radio stanicu i tako da imamo mi danas mlekađije koji su vlasnici medija, imamo danas taksiste, imamo obućare, svaka čast mlekarima, taksistima i obućarima, ali oni nisu ljudi sa stručnim znanjem za rad sa medijima i tako da danas imamo takozvano nezavisno novinarstvo koje zavisi od toga da li si ti dobio na konkursu državne vlasti, odnosno lokalne opštinske vlasti, da li si dobio na konkursu za svoj projekat da informišeš javnost. Niko danas ne razmišlja da u jednoj opštini mora da postoji medij kao javni servis da bi informisao građane uopšte šta se dešava u toj opštini, u toj komuni, da ima besplatnu informaciju o funkcionisanju vlasti, o funkcionisanju zdravstva, školstva i svega onoga što se tiče suštine života, a komercijalni mediji se bave komercijalnim stvarima. Nek prodaju usluge, nek se reklamiraju, nek žive, a ne da ti sada iz budžeta odvajaš za ovoga, za onoga, pa sada onaj treba da ugađa ko je na vlasti, da li je njegov interes da ima takav uređivački program ili takav. Tako da smo mi na kraju došli do situaciju da naši mediji i naše novinarstvo danas funkcioniše po principu ugostiteljskih objekata, serviraju ono što neki žele ili što su naručili i što više informisanje, obrazovanje i kulturna zabava nisu prioritet, nego su prioritet senzacija, vest koja treba svakog da iznenadi, da zaprepasti, da uplaši, da udari u glavu i tu postaje trač mnogo važniji od istine. I, nažalost, ja ne znam, mislim da na taj način mediji utiču na sopstveno rušenje i sve manje utica. Marko, ti si sad predstavnik te mlade generacije. Govorim, ti ne pamtiš, nisi se ni rodio pod komunizmom, a tamo li da pamtiš to vreme. Čitajući komentare ispod Balkan Info i kad su tvoje emisije i kad je u pitanju Teša, vidim da je dosta ljudi iz regiona, da nije samo Srbija u pitanju, da jeste vi svesni tog uticaja, kao što je govorio gospodin Lopušin za Tempo, koje je eto, ceo region nekadašnji pokrivo, da vi iz jednog malog stana sad vršite informisanje celog jednog Balkana. Ili imate vi predstavu o tome, mislim vas trojice koji radite, četvorice u ekipi, ima nas više. Šta radite u stvari? Pa evo, baš smo sad pre emisije pominjali to, deki, da mi radeći, jeli ove dve godine, mi ne trebamo sad puno, ni daleko toga, ovo što gospodin Lopušina kaže, čovjek ima zaista izuzetnu karijeru, godine i godine rada, i dao jednu perfektnu dijagnozu našeg stanja u prethodnih 30 godina. Ali što se tiče konkretno nas, mi radeći sve to, ove dve godine, naravno kako radiš neki posao, mi smo stalno tu, mi nismo bili svesni koliko zaista dobijamo i mi na gledanosti i uopšte na prepoznatljivosti. I onda u jednom trenutku prosto shvatiš, krećući se normalno ulicama, ideš u prodavnicu, izlaziš iz svog stana, radiš neke svoje, ispunjavaš neku svoju rutinu i shvataš da ljudi do juče koji su orako prolazili
pored tebe, normalno kao svaki komšija, kao što gospodin Lopušina kaže, ne znajući te, ne javlja, niko se nije javljao jeli, do tog trenutka, vidiš da ljudi zapravo prate i onda govore kako su, ne znam, razgovarali s ovim, s onim i da sve više je to postalo prepoznatljivo, odnosno Balkan Info. Što se tiče konkretno komentara ispod naših emisija, jeli, tu ima različitih komentara i mi, za razliku od mnogih kanala i televizija koje svoje emisije ili neki sadržaj izbacuju na internet, smo dozvolili da svaki gledalac napiše svoj neki utisak. Nismo to cenzurisali, osim nekih komentara koji baš pozivaju onako na otvoreno na ubistvo ili na nešto, zaista ima i takvih što je ovaj fenomen sam za sebe i to bi verovatno trebalo neko da uzme i da vidi, da izvuče neke zaključke o našem društvu kao takvom, pošto ima zaista najrazličitijih komentara. A da, prepoznatljivi smo postali u regionu, ljudi nas gledaju, najviše naš narod u dijaspori, u regionu, ali gleda nas dosta i Bošnjaka, Hrvata, Makedonaca. Meni se evo baš skoro javio, čini mi se juče, jedan Bošnjak, musliman iz Beča, koji kaže da pomno prati Balkan Info, da gleda sve emisije. Ja ga sam pitao, pa dobro, kako ti se ovako čini, kakav je tvoj utisak? On kaže, pa dobro, sa nečim se slažem, sa nečim nešto, je li normalno, ali meni je, svi mi, odakle bili i mako bili, volimo istinu. E sad, on je tu pronašao svakako, pretpostavljam, u nekim gostima i u nekim emisijama nešto što do tad nije čuo i nešto što smatra da je istina. To je sad relativno i šta je istina i kako ko to doživljava. Tako da, eto, to što se tiče Balkan Infa, da, postali smo prepoznati i posle 2 godine radimo naporno. Pomenuli smo broj, da, nas je sad u timu negde oko 10. Već ima 10, nisam znao. Da, pa javljaju se ljudi, javljaju se mlađe generacije koje su, evo, gospodin Lopušina je to pomenuo, čini mi se, pre početka emisije, da mladi ljudi nemaju gdje da rade. Oni, bukvalno, ne samo mladi, nego i oni, da kažem, u zrelim godinama, ali, eto, sa Fakulteta političkih nauka, sa kog sam i sam, zaista javlja nam se dosta ljudi koji žele da pomognu, da rade, čak oni znaju da u Balkan Info neće naći novac, da neće, plašim se da neće u nekim, da kažem, ozbiljnim ili većim, bar u tom finansijskom smislu, novinarskim agencijama ili već firmama, da kažemo tako, neće naći novac, a kamoli kod nas, mislim, zaista, ali se javljaju, pomažu, naravno, nije to sad neki osmočasovni rad u toku dana, ali neko pomogne i svaka pomoć je nama dobrodošla na različite načine. Izvini, Marko, ti da? Završavaš za novinara na fakultetu? Ne za novinara, ja sam na međunarodnim odnosima na Fakultetu političkih nauka, ostalo mi je još 5 ispita, pre 2 mjeseca sam postao absolvent, tako da se nadam da ću do januara to da... Nego me razumije, da li uopšte vidiš ti ili tvoje kolege kad priča, da li uopšte novinarstvo je posao, može biti od koga može da se živi. Ali imate predstavu da je to neki, evo, za vreme gospodina Lopušina se makar znalo, završiš fakultet pa su postojali neke mediji, veliki državni mediji sa nekom misijom. Da li uopšte ima sad mediji sa nekom misijom? Pa, je li to pitanje za mene ili za... Ne, za tebe. Ja iskreno da budem, ne vidim. To su retki neki mediji, postoje pojedinci. Ja se slažem, recimo, sa većim delom ovim što je gospodin Lopušina rekao, ali ovo što mi je baš zapalo onako za uho jeste to, kad je pomenuo gospodin Lopušina, da svako danas postaje novinar. Zaista je i to tačno. Vi imate taj internet, koliko dobrog je doneo, evo i ovo će se emitovati na internetu i mediji na kom ja radim, emituje se na internetu. On jeste dao slobodu, on jeste dao, kako da kažem, jedan širok prostor, mada i ta sloboda, i tome ćemo pričati, pretpostavljam sve onako manja i uža, ali dobro, to će u jednom trenutku verovatno da se kanališe u određenom pravcu, pošto mnogima to smeta, ali isto tako kako je dao slobodu i te neke pozitivne stvari, dozvolio je baš svakom, da svako nešto kaže i svako donosi i zloupotreblja to i donosi to, čini mi se, na jedan ne baš tako kvalitetan način. Tako da i to je neki fenomen o kome možemo da pričamo i koji je onako, čini mi se, zabrinjavajući i ovim posljednjim godinama od kada je internet doživeo tu ekspanziju. A što stiče... Zašto je zabrinjavajući? Izvini da može svako da priča. Zanima me tvoj pogled za tim. Ne, ja apsolutno nemam ništa protiv toga da svako, da ljudi sa različitih, dakle, društvenih
polova, dolaze, govore svoje mišljenje, znači nisam za tu vrstu neke zabrane, ovi smeju, ovi ne smeju. Ali ako pogledaš, evo, Dejan, i sam, pošto si duže na internetu i sam radiš, postoje neki pojedinci koji ili manje grupe koje otvoreno pozivaju, ne znam, na ubistva, imaju različite, kako da kažem, koncepte svog delanja koji onako mogu biti zabrinjavajući. Koji, i na, evo ti, pa evo ti sam, da ne idemo, ajde, ali ajde, evo dodemo i van Srbije. Pa ovo i sama, recimo, Islamska država. Aj sad, to nije novinska agencija, to sve, ali oni su doživjeli jednu vrstu ekspanzije preko interneta. Hoću ja kažem da internet sam po sebi, a i novinarstvo u okviru interneta, to internet novinarstvo, takozvano, na kome smo bliski, i ti, vi, kako ćemo... Da, možemo, ovaj, i vi, jeli, u Centar, i mi, Balkan Info. Tako da, u tom smislu kažem da o tome je ono... Ovaj, treba povesti možda računa, ali dobro, gledaoci, opet mislim da kad prate bilo kakav sadržaj, oni prepoznaju kvalitet, filtriraju ono što im odgovara, odbacuju ono što im ne prija, i ovaj, i tu se naravno uvek oni koji, jeli, rade kvalitetno, koji rade predano, koji rade konstantno, ovaj, pronađu, odnosno publika njih pronađe i dobiju podršku i u vidu, jeli, gledanosti i u svakoj drugoj. Evo, javljaju im svako ko nama neki volonteri koji nam pomažu tu radu, pa eto, mi kako smo krenuli, nas troje, četvoro, sad nas već ima desetak. Sve su to mladi ljudi uglavnom, neki su svršeni studenti, neki i dalje studiraju, ali eto. Sigurno je enigma velika za javnost. Kako ste krenuli, ono, dakle vam ova, ono staro pitanje, ili da, ko vas plaće sve? Naprimjer, ja sam se zaprepastio kad za moj medij Srbin Info prvi put sam čuo teoriju zavere da me Milo Đukanović finansira i da ja primim po njega. Pa ima različitih teorija. Pitam te to zbog percepcije javnosti. Stvarno, ko stoji iza vas? Kako ste krenuli? To nas pitaju, recimo, i neki ovaj gosti koji dolaze ovako kad sednu u studiju i to, pa kao, ajde sad kao ozbiljno da pričamo, ajde dosta, jer ljudi već očekuju neiskren odgovor. Ja sad ovdje da kažem, ne stoji niko iza nas, reći, joj, vidi ga, opet laže. Evo ga, opet izmiš. Gost kog sam ja doveo, on se na vreme informisao i kad je ušao, rekao, pozdravite gazdu. Naš princip zapravo koji sledimo u radu jeste da smo otvoreni apsolutno za sve, i u tom smislu smo bili i u turneji i po turneji, odnosno ja lično nisam, ali bio je kolega Vitešanović, bio je po Crnoj Gori, ugostili smo tamo neke predstavnike vlasti, ugostili smo skoro kompletnu opoziciju, i to je neki naš princip rada, i sve dok bude tako radilo, mislim da ćemo imati uspeha kao što smo imali do sada. A ne, jeste imali pritisaka nekih, baš zbog toga što imate slovo, da je neko došao i rekao, ne može to, ili da vam je pretio ko meni na početku, na primjer, za Srbin Info, kad je bilo neki pretnji, ono, kao, pošaljiti mail, da će. Je li bilo tako nekih, ili samo kroz, vidim kroz komentara nekad i prođe. Šta? A ne, negativno nešto, pretnji, polupretnji prema vama. Pa ne, pa to... Ali, da li je bilo ono direktnih pretnji? Pa naravno da je bilo. Vi imate... S obzirom, opet kažem, znači svako ima pravo da ostavi neki svoj komentar. Mi dnevno primamo stotine mailova s predlozima gostiju, sa, ne znam, zahvaljivanjem što smo doveli ovog, onog, sa različitim onako sadržajem, jeli? I ovaj, da, no, opet kažem, mnogi nam ljudi nude i pomoć i tako dalje, a bude tu i naravno i tih poruka koje su onako najmanju ruku dvosmislene, u smislu, pripazite se, ne morate baš svakog, pa jel vi znate za ovog zonog, i sad čovjek to možda tumači na različite načine, da li kao pretnju, da li kao savjet, da li kao kako god, ono, kako god, ovaj, ko to uzme, a bilo je naravno, nije bilo... To je onako, malo i meni teško da objasnim, to su onako suptilne metode, nije to onako, e Dejane, nemoj slučajno da si doveo onog, ne znam, lopušinu u emisiju, ako to budeš uradio, ne znam, slomit ću ti noge ili ne znam šta, nije to taj način, nego različite vrste pritisaka u tom smislu, dakle, savjetovanja, onako drugarskog, ljubaznog i tako dalje, i sad vi možete to shvatite kako želite. Mi uglavnom takve savete, po znacima navoda, ovaj, nismo se previše obazirali, pozivali smo onoga koga mi želimo. Tako da, naravno, to je, imali smo i određene posljedice i tako dalje, ali to je sve sastavni deo ovog posla. Pa evo, gospodin Lopučina, šta je preživeo i proživeo. Teo sam da vas pitam baš to, sasvim lepe da daš. Tako ovaj, da, ovo što ja pričam, to je onako, verovatno smešno. Pa od njih sam doživeo da me njihovi gledalci napadaju i lično vređaju. Možda sam zovem gospodina Tešanovića da skine sa svog interneta, jer gospodo, u našem zanatu mora da postoji granica između dobrog i lošeg, između moralnog i nemoralnog. Ako imaš gledaoca, on treba da poštuje mediji, treba poštuje goste, treba poštuje moju ličnost, i
Naravno, ja dozvoljavam da me kritikuju na kakav god zna normalan način. Ali da me naziva lopužinom, da sam ja lopov prevarant zato što mi je prezime na lop i tako dalje, a oni to puste, onda sam ja rekao, izvini, a zašto sam ja došao kod vas? Me vređate. Jer oni kao mediji su odgovorni za to, a taj što je neodgovoran, pa mora da postoji brana od neodgovornih ljudi. Ja znam da u zemlji postoje narkomani, da postoje duševni bolesnici, da postoje zaluđenici, fanatici, politički ovakvi i onakvi. I takvima ne treba da dajemo prostor u mediji. Jer oni kad osete da imaju prostor, onda od njih ne možemo se odbranimo. Na drugi način štitimo odgovornost i štitimo dostojanstvo medija. Meni se to desilo i u kući u kojoj sam radio, u većim novostima, da mlada urednica internet izdanja pusti komentatora gde kaže šta ona je lopužina laže. Ja odem onda kod nje i kažem, slušaj, ti hoćeš da ja tebe tužim, jer ti izgubiš posao. Te tužim za ličnu uvredu. Kako ti možeš da pustiš nekoga, pa to je naš čitalac posla. Pa čekaj, ti si odgovorna. Ti puštaš te napise u javnost. Ja tebe tužim po zakonu, a ti ne znaš zakon, da ima član zakona koji kaže da se tuži, odnosno osuđuje onaj ko pušta ili širi u javnosti. Ne samo, tako? Znači, ne mogu ja sad da se svađam tamo sa nepoznatim koji napisao svoj nekakav nadimak, a ti imaš i njegov e-mail i sve. I na kraju kraja ja sam tvoj kolega. Zašto ti vređaš mene, svog kolegu sa posla? Da bi bilo interesantno da kažem recimo svoje neko zapažanje. Ja mislim recimo, to je neko moje ovako skromno mišljenje, mi kao da kažem novinari koji se bave jeli, kritičkom mišlju i bar bi trebalo time da se bavimo, jeli, ukazujemo na neke greške kod drugih ljudi, kod političara, kod javnih ličnosti, kod javnih delatnika. I mislim i da mi sami na neki način treba da budemo, kako da kažem, spremni na određenu vrstu kritike. Ja razumijem o čemu gospodin Lopušina govori. On ne govori kritika, o nekoj... lični jasno, napad. Jasno. Vi ne govorite, baš sam to htio da kažem. Ja sam iznao da ali recimo, kažem šta istin... mislim, a ne da bi dozvolio jasno. Ljudi da me lično vređaju. Jer ja imam dete, šta moje dete treba da čita kako vređaju oca. Mislim, to recimo u istim tim emisijama, mislim na Balkan Info i generalno ovako, verujte gospodine Lopučine, na ovoj sad emisiji kod Dekija će isto biti, možda ne tog, te sadržaje, ali će biti neki kritički, zavisi koliko to bude, jeli, koliko ljudi budu, kako budu, jeli, procenili da treba. Još ovako kad kažete, verovatno će sad biti još više, samo da znam. Kad se vratimo natrag, pošto sam ja 45 godina bio aktivan kao novinar, ja nisam to doživljavao u 20. veku. A u 21. veku mi se to desilo tri puta. A šta još pored toga? Gomila stvari niste doživljali, pa eto. Znači, ali verujte, u tim istim emisijama, mene lično vređaju, recimo, ja kao voditelj, na primjer sad, vređaju. Mislim, napišu neki negativni komentar, mi to ostavimo. Kažu, ne znam, pogledajte šta je pitao, šta ovo, šta... Jednostavno, to je neka vrsta novog, kako da kažem, interakcije sa publikom i ja to ne doživljavam kao ništa onako, kako kažem, strašno, iskreno. Ja to doživljavam kao strašno, zato što se javljaju bolesnici koji ponavljaju jedni se stvar. Ali vam se desila neka neprijatna situacija na ulici? Reći ću ja šta mi se desilo na ulici. Javljaju se bolesnici koji pišu jedne iste šablonske gluposti. Naprimer, uvek kad objavim preko različitih medija na internetu svoj tekst o porodici Karađorđević. Tu porodicu cenim zato što je deo naše tradicije, deo naše istorije i ne bi bilo Srbije da nije bilo Karađorđa i Karađorđevića i Obrenovića. Ne ističem svoje lično mišljenje o prestolonasledniku, o njegovim sinovima, o kraljevskoj porodici danas, ne govorim o dinastiji kao delu naše istorije. I uvek kada objavim takav tekst i potpišem, urednici puštaju komentare čitalaca koji kažu šta je on došao ovde, ne zna srpski. Prestolonaslednik zna srpski i sa njim govorim na srpskom jeziku. Druga stvar je kad ima javni nastup, kad čita govor, kada ima tremu i kada napravi jezičku grešku. Zašto je pravi? Zato što je on rođen u Velikoj Britaniji, zato što on razmišlja na engleskom i zato što prevodi to što misli na srpski i ispadne mu greška. Ali čovek divno govori srpski kad krenete privatno i priča čak i dobre vice. Druga stvar, oni imaju pare, oni su uzeli naše zlato, odneli napolje. Čovek nije uzeo zlato, on je rođen 45. u hotelu u Londonu, zlato je nestalo, kogod zna istoriju,
i oni zlato nikakvo nisu uzeli. Više je Tito pokrao od Karađorđevića. I Amerikanci u banku. Ali to se piše i govori i to se stalno pojavljuje u komentarima. Stalno, stalno, već do 2001. godine dinastija u Srbiji. 2001. godine, šta god da se učini i sad kad je napravljeno istorijsko kraljevsko venčanje, prvo posle 95 godina u Beogradu, u Sabornoj crkvi, da je venčan kralj Aleksandar sa kraljicom Marijom, sad je kraljević Filip venčan sa princezom Danicom, isti ti komentari, isti ti ljudi, iste te rečenice, ma šta Filip da on ne zna srpski? Pa čekajte, ako ne zna srpski, pa kod nas pola ljudi ne zna srpski. Ili govori gramatički neispravno. Pa se to niko ne buni, navikli smo se na to. Pa naučit će, pustimo šansu. Znači, nervira me to što ne postoji tolerancija, što ne postoji prilika, daj priliku tom princu Filipu da nauči srpski, on je postao zet. Beogradski zet, Cileta Marinkovića, on je svetski čovek, pa dolazi će on ovde, pa njegova će deca ovde da se rode, pa ti unuči, oženio se otac, ovde, nije... otac presonacenik Aleksandar i otac Milan Cile Marinković će njihovu decu, unuke da ovde šetaju po Kalemegdanu i govorit će mladi Karađorđević i srpski tekako. Znači, konstantno mi imamo, kad ste malo pregovorili o pritisku, to doživljavam kao pritisak. Ispada su mi mediji tupadžije koji pišemo tu tamo nekom kralju koji živi na Dedinju, a taj kralj nije Srbin, ne zna srpski, on je milioner, ima zlato i tako dalje. Šta mi sad pišemo o njemu? Ti znači vršiš pritisak da mi ne pišemo o srpskoj istoriji, o srpskoj porodici koja je stvorila ovu državu. Tako da, to je taj pritisak. Ali koji je procenat, to izvinjam se gospodine Lopučine, što vas prekidam, ali koji je procenat ljudi koji recimo pročitaju taj vaš tekst ili ne znam, pogledaju neku emisiju na YouTube-u ili bilo gde, i onda koji je procenat tih ljudi koji komentarišu od ukupne gledanosti? Nije to je uošte, jako sitan nije procenat. Nije uošte, kolega Marko, bitno koji je sitan. Pa ne možemo iskoreniti... Znaš koliko treba arsena da se čovjek otruje? Ko za nokat? Eto je trovanje javnog mnjenja. Taj jedan koji se pusti, to njegovo tako mišljenje. On porodi trojicu koji će da misle kao oni, jer ovdje ima puno nezadovoljnih ljudi. Ali šta ćemo s onim koji hvale, kaže... recimo, jel porode oni nekog? Recimo, koji nisu trovači, koji kažu, ne znam, odlična emisija, odlična... Pa za normalne ljude ko hvali, on shvata da je to u redu. Ja mnogo puta, pošto sam novinar, suzdržan sam da hvalim nekog novinara za divnu emisiju, jer sam kolega, pa ispadne sad ću. Ja obožavam Sandru Perović kao najboljeg reportera RTS-a. Zato što Sandra Perović govori 5 svetskih jezika, zato što Sandra Perović poznaje film U prste, zato što nam Sandra Perović nudi u svojim emisijama informacije prve vrste, svetskog ranga. I zato što Sandra Perović ne zamuckuje i ne koristi engleski izmišljene reči double, double i start, i ovaj njega startovo, ko što govore sportski nepismeni komentatori RTS-a. Ne umeju da kažu čovjek je ostvario dupli učinak, ubacio 11 puta loptu, dodao 13 puta. To su moderni ovi sa double, double. Pa djece, to su isprani mozgovi, šuplji mozgovi koji ne shvataju da ih gleda milion ljudi i čeka da kažu nešto na srpskom, a oni krenu na double, double, na backend, na tie break i izvinite što vas prekidam. Izvinjam se. I tako dalje. I tako. Za 2 godine je reč start preuzela kompletne televizijske medije i više naše utakmice ili bilo kakva prvenstva ne počinju, ne kreću igrači na teren, nego startuje, pa je on u startnoj postavi, nije u prvoj ekipi. Ali koristimo okej, recimo, i vi pretpostavljam da koristite okej. Mladiću, ja govorim o posljednje 2 godine. Okej se govori od kad sam vidio prvi kaubojski film. I naravno da neka tuđica postane domaća reč posle 30 godina upotrebe. A ovde pričam o 2 godine. Sad imamo ubrzanje u kvarenju našeg jezika. Ajmo mi sad da prošetamo nekog Amerikanca od Knez Mihajlove do Slavije, pa on će da misli da je u Kaliforniji. Jer svaka naša firma ima engleski, ali nažalost to nije engleski. To je najružniji engleski. Jer je toliko nepismenih naziva na našim prodavnicama, restoranima i drugim institucijama na kvazi engleskom. Na kraju krajeva, ti si Srbija, šta znači moj tetki Shoes Corner, prodavnica obuće? Eno, na početku Knez Mihajlove. Šta to znači, mislim? Ako nije brend, a nije brend. Znači, razumijem ja kada je to Coca-Cola, Coca-Cola, pa ti pišeš brend i taj brend plaća. Plaća se reklama. Ali kad ti uzmeš pa izmisliš Shoes Corner, pa, znaš, mislim,
mi plaćamo cenu prebrzih promena. Od 90-ih do danas, za ovih 25 godina, Srbija je izrasla u bebu od 5 godina u devojku od 30 godina sa brkovima. Jasno. Da li Marko može neki privatan medij kao što je tvoj, koji je od ničega nastao, koji nema nikakvu državnu podršku, da ima i tu društvenu odgovornost, da se brine, kao što je lepo govorio gospodin Lopušin o jeziku. Ja znam da su neke velike sisteme imali svoje lektore, ljudi koji su kontrolisali pisanu reč koja će se objaviti. Ja znam, na primjer, na Srbin Info, nemam resursa, nemam mogućnosti da zaposlim takvu osobu. A sad ti radiš živu emisiju, profesionalac si, zovem. Da li mi imamo uopšte mogućnosti da vodimo taj ono društveno odgovornu neku medijsku politiku, ili bačeni smo na surovo tržištu i onda samo da preživimo? Pa ja mislim da hteli nekte, realno što se tiče resursa, kad, evo, kad ti kažeš da profesionalac si, pa profesionalac bi trebalo živi od toga što radi. Ja ne znam koliko sam u tom smislu. Ja se trudim zaista... A završavaš fakultet? Da, da, završavam fakultet. Taj koji nije mašinski. Koji je najlakši. Biciklistički. Tako su nam govorili sa pravnog fakulteta. Ti studiraš politički nauke, to je ono biciklistički. Voziš bicikl prepodne, šta radiš popodne? Ne ostajemo ni mi ni njima dužni. Danas je tako isto. Jel da? Jeste, apsolutno. Možete me podsjetili sad. Što se tiče društvene odgovornosti, pa ja mislim da mi sami moramo, koliko je do nas, da vodimo računa o tome. Sad, koliko je realno nešto moguće, koliko je ostvarivo, to je veliko pitanje. Ja znam da mi zaista muku mučimo, evo sad, na primjer, i ovdje dok sedimo, tu samo ove kamere nabaviti, neki reflektor, dakle, a pritom ljudi, vrlo dobro znamo, naročito danas, a pretpostavljam da je tako bilo i ranije, evo, gospodin Lopuša možda se složili, demantuje, dobar deo ljudi uopšte neće, i mladih i onih u zrelijoj dobi, koji, naročito oni koji imaju porodici i tako dalje, da rade puno realno ako nemaju neku, što je logično donekle, materijalnu satisfakciju. A mi nismo u mogućnosti sad da brinemo o svim detaljima. Recimo, kao što rekao, dobar deo ljudi nam se javlja pa predlaže ovo, ono, ovdje biste napravili. I sami mi vidimo gdje bismo mogli da napredujemo. Pa ja pretpostavljam, neki, da bi to više odgovaralo, da su ovdje neke lepše fotelje, neki bolji studio, jači reflektori, bolja, ne znam, tehnika i tako dalje. Ali to realno nije moguće. I sad imaš dve opcije, kao i mi. Jedna je da sa postojećim sredstvima radiš i pokušaš što je više moguće, a druga je da odustaneš. Jer do novca, realno, koji bi mogao sve te neke nedostatke da pokrije, nisi došao, da će Bog u jednom trenutku da izraste i ova kuća i ona naša u neke zaista još ozbiljnije i tako dalje. Izvini, a Marko, zašto, na primjer, vi imate par stotina hiljada gledanosti klipova. Tvoj klip sa Milanom Gutovićem, pola miliona skoro. Da. Ja imam 50 do 60 hiljada dnevno posjetivno na Srbini. To je novac, ljudi. A nemoj, ne dolazi. Zavrlo, ne, ali zašto nama i tebi ne dolazi novac, a dolazi RTS-u i bilo kome koji ima po hiljadu gledanosti, naprimjer. De kvak. Iskreno da budem, ja i ne bih želio da nam dođe bilo kakav novac i od bilo koga. Prvo to. Znači, ja zaista nemam nameru i niti je to moguće da se ni od novinarstva, našto ne od Balkan Info, nešto bogatim kupim, što gospodin Lopušina pominje, džipove, jahte i ne znam, vile, daleko od toga. Dakle, uopšte nemam nameru niti ambiciju. Ali naravno, za bolji rad, recimo, bi bilo bolje kad bi imali više novca. To je logično. Znači, nismo mi ni u tom smislu galjivi. Što se tiče tih pregleda i toga, to je jedna velika zabluda koja je onako, ja znam sam, recimo, dok nisam početo da radim, ja kad sam gledao i vidim sad ova ima, ne znam, milion pregleda, 500.000, 200.000, a ovo reko, koja je ovo lova, reko, ovi ljudi se, i to meni ljudi, znači, ja se često šalim. Recimo, pa sretem nekog drugara kog dugo nisam vidio, mi kaže, kako ide vamo tamo, vidim, gledani ste jako, a neće ljudi da pitaju onako direktno, nego ono kao, pa jel, ono, fazonu, pa uoče me pita, koliko bre imaš love, nego onako, znaš, zamuckuje sve, a ja se pravim kao da ne razumem. I naravno, na kraju kažem uvijek, rekao, znaš šta, mi smo sad toliko puni para, da mi ne znamo šta ćemo više s njima. A u stvari, istina je sljedeća, da objasnim za neke koji ne znaju i koji žive u ovoj zabludi. Ma da je nekad lepo živjeti u zabludi, evo sad ću da se ofiram, ja sam neke lago da stvarno imamo pare. Ali evo, da objasnim zarad istine, što se kaže. Devojke koje slušate ovaj, sad sa mute, pa onda nastavite za jedno minut.
Ovaj, što se tiče pregleda i gledanosti same Srbije na YouTube-u, to je mizeran novac. Mi radimo zaista ovoliki tempo. Prvo, mi ne radimo, opet kažem, zbog tog novca jadnog bednog. Mi radimo da bi pokrili što više polova, pa radimo tako efikasno, imamo svaki dan ove emisije, pa se trudimo, širimo tim, jer nemoguće jednostavno, meni lično, a i mojim kolegama ostaje premalo vremena za neke normalne dnevne aktivnosti, da pročitam neku knjigu. Ja pre neki dan baš sedim, pričam nešto sa nekim prijateljem, razmišljam, pa ja nisam u posljednjih 5 mjeseci stigao ništa pročitam. To je veliki minus, zbog rada, zbog ovog, fakultet treba da stignem, da završim to, da ne daj Bože mi se desi da, ovaj, što se kaže, što mladi kažu, zakucam onako ovde pred sam kraj fakulteta. Meni se tako desilo. E, pa to ne smije da se desi. Naručito ne sad. Isto kod tebi. I to mi je gospodin Lopučin na savjetu, rekao, Marko, što pre to da završimo i da se igraš. Tako, ja sam svog sina na FPN na novinarstvu zaključio u stan 2 mjeseca da posljednji ispit. Metodologiju. Metodologija je bila jako teška, ali sad je... Nije, sad, profesor je bio jako težak, nije metodologija. Metodologija je bila polusemestarni ispit kad sam ja bio student, posle je postalo semestarno i čovjek je obarao ljude po 2 godine. Jeste, bilo jako nezgodno i dalje se u tom prije, ali više nije tako lakše. Ti učiš metodologiju, a nećeš da budeš naučni radnik, istraživač, ne treba ti to u zanatu novinarstva. I tako da, ali dobro, to je... I sin je poslušao i završio i kad je rekao, znaš, imam poziv od jednog ozbiljnog restorana u Njujorku, pošto odlazi u Njujork 4-5 puta, da zaradi za gitaru, da ostanem, da se zaposlim za stalno kod njih. Ja sam rekao, znaš šta, to sad je jako tiražno, ali iduće godine dolaze Ruskinje, a Ruskinje imaju sise i jeftinije su i onda će onda primi nju da raznosi hranu po Bronxu i Manhattanu, a ti ćeš dobiješ nogu. Dođi ti ovde, završi zanat prvo, ovaj, novinarstvo, to je za mene jedan zanat, završi pa posle idi u Njujork sa svojom diplomom novinara, pa pokušaj da praviš neku karijeru. Došao je, završio, ostaje ovde, radi, on radi i snaja. I onda familija govori, jao, blago vama, vama je Dušan ostao. Pa nije nigde ni išao. A njima su deca na polju. I oni svoju decu ne vide po 10 godina. Jer tamo nisu sredili papire, pa ne mogu da dođu ovde. Jer ako izađu iz one zemlje, ne mogu da se vrate. I tako dalje, i tako dalje. Tako da, gde smo stali? Ovaj je jako dobro da razmišljate tako, treba završiti školu zbog svog obrazovanja, zbog pravilnog govora srpskog jezika, zbog svoje misije učenja drugih, jer ne zaboravite, novinarstvo, pa i elektronsko, ovo na struju, jeste zapravo vid obrazovanja i vid kulture. I svakome kom pružite višak informacije, vi ste ga nečito naučili. I to je naša misija, pare su tu sasvim nevažne. O fakultetu, o tome, da li ćeš da ga završiš? Tu pa ja se nadam. Pa evo imam mesto u diplomatiji. Da li ima para, o tome da, evo malo da ispričam jednu onako anegdotu. Gospodin Lopučina verovatno to zna, ne znam da li bilo to tako u to vreme, ali recimo u prvoj godini na Fakultetu političkih nauka, naročito na ovom smeru međunarodni odnosi, svi maštaju da budu ambasadori, a generalno na političkim naukama, nebitno koji smer, svi u prvoj godini žele da budu predsednici, u drugoj godini premijeri, u trećoj godini narodni poslanici, a u četvrtoj koji sam ja sad se zadovoljavaju da budu i kafe kuvarice u Skupštini. To je onako... I onako... Zagodavanje istine u životu sebi. I to je onako jako... Ubijanje u pamet. Tako da, a tu naravno, kad bi sad ušli tu ono, tematiku kakvi tu organizacija, ne znam da li je to ranije bilo tako, ali ima mnogo studentskih organizacija, pa simulacija politike, političkog života i tako dalje. Ali što se tiče naravno fakulteta, naravno da ću to da završim, ja sam sve davao u roku, sve davao redovno, ali kažem, zbog tog tempa rada koji imamo i koji je zaista onako dinamičan, nisam eto sad uspeo, ali dobro, imaju ovi apsolventski rokovi, daće se to što se kaže, ne sumnjam u to, pa sljedećem nekom gostovanju ovde deki da slavimo diplomu, ako si zainteresovan. jesam, možemo žurku 24 časa reality, što ne bi napravili. Nećemo to. Ne, ali da napravimo mi svoj neki pravi reality. Ne, ali kad smo kod toga što se ne bi pravio reality, to je to ono 24 časa, kad mogu one kretinske pozorišne predstave, namjerno kažem pozorišne, što ne bi ovako pametni ljudi dolazili, to nije loša ideja. I pravili debatu 24 ne časa. Ne bi mogli ni to da pravi. Ne, u smislu. Nisu mi taj kaliban. Misliš, taj da ljudi se, mislite, ljudi se menjaju, ali debata traje 24. Posle 2 sata bi mi postali kao isti ovaj oni u zatvoru. Ili bi ovaj koji je seo prvih sat vremena ne bi mogao ni posle 36 sata da ga izbaciš iz studija. Srbija je evropski rekorder po broju TV stanica u odnosu na broj stanovnika. Ima 261 televizijsku stanicu. Od tih 261, po mom ličnom mišljenju, vrede 2. Ove ostale su osnovane da bi vrtele
reklame i njih apsolutno ne interesuje kakav je njihov program i kakva je njihova uređivačka politika. Televizije funkcionišu tako što imaju 8 sati svog osnovnog programa, a onih 16 sati repriziraju to što su tih 8 pokazali. I njima je najbitnije da svakih 12 minuta imaju blok reklama od po 10 minuta i klasična televizijska stanica u Srbiji je porodična manufaktura sklopljena u tri sobe koja mesečno vrti 3-4 hiljada evra od tih reklama. Oni od toga žive, a kakav je program? Njih to apsolutno ne interesuje. Oni nisu odgovorni prema svojim gledalcima. Oni puštaju američke TV serije stare 40 godina da se ne bi plaćala autorska prava na njih, filmove. I mi imamo nekoliko nacionalnih televizija koji uopšte ne emituju srpski nacionalni program, nego emituju američki program. Samo američke glupe serije, američke stare filmove. Pa ja mislim da nijedna zemlja nije prosula toliko nasilja svojim mladim gledalcima ko Srbija sa svojim televizijskim emisijima u kome su glavni Rambo, Bilboa i tako dalje, Stallone koji ubija sve živo pa i mrtvog bika na vešalici. I da ne pričamo oni isterivači duhova i to sve živo naselje i tako dalje. I u tim filmovima ljudi lete i svaki drugi film se završava sa američkom zastavom. A mi smo narod kome je zabranjeno da istakne srpsku zastavu, kome je zabranjeno da stavi narodnu kapu šajkaču na glavu i kome je zabranjeno da napiše deklaraciju o opstanku srpskog naroda. I šta rade te i takve televizije? One pripremaju teren da sutra, po teoriji zavere, uđu Amerikanci sa tenkovima i američkim zastavima i mi ćemo da mislimo da je to film i mi ćemo da je aplaudiramo. Da, što je najgore je istina, velika istina u tome. I onda ja kao školovan, razuman i normalan Srbin, ne stiskam te kanale i tu uopšte ne gledam. Meni ne interesuje što jedan čovek ima 34 kanala, jer ja njegove kanale ne gledam. To što mi država uzima 500 dinara za TV pretplatu, ja to podržavam. Jer mnoge moje kolege, kod kojih sam gost i kojima ja preporučim, na primer, doktora Borka Đorđevića iz Kalifornije da naprave emisiju o njemu, jer se on vratio ovde, ne samo da radi, nego i da prenosi znanje iz medicine i ima kliniku u Kaliforniji, u Crnoj Gori i u Srbiji. Meni je koleginica rekla, znate, mi nemamo novac da odemo u Igalo da napravimo tamo deo te priče, da snimimo, a kamoli u Kaliforniju. A ispod časti je RTS-a da moli doktora da on to plati, jer onda to više nije normalan poslovni odnos. To je onda već si sponzoruša, onda ti dolaziš pa ti neko plaća da praviš emisiju i tako da. Tako funkcionišu neke druge televizije, ali RTS tako ne funkcioniš. I mi, nažalost, RTS i nacionalno i mi, nažalost, nismo dobili kvalitetnu emisiju o tom doktoru koji je između ostalog i misionar i doktor nauka i član Carterovog centra i prijatelj Ronalda Reagana i visoki funkcioner Republikanske stranke. I čovjek koji je operisao 4 prve dame, između ostalog operisao je i Trumpovu prvu ženu, gospođu Ivanu. I ti jednostavno nemaš tu mogućnost. A zato imaš, stisneš kanal i gledaš Stallonea 200. put. I kad RTS poče da pušta Stallonea, ja onda kažem, evo, propadoš i ovi. Razumeš, ti svedeš to na čistu tako reprodukciju, dajde, ali najvažnije je blok reklama. A blok reklama, moja gospodo, je potpuno isti. Jer Nivea troši 200 miliona evra godišnje za svoje reklame. Ja odem u Bugarsku na letovanju, uključim televiziju, gledam Niveinu reklamu na bugarskom. Odem u Rumuniju, Niveinu reklamu na rumunskom. Putujem kroz Bugarsku, stisnem dugme na radiju u automobilu da čujem bugarsku muziku, ja slušam američki, britanski rock'n'roll. Odem u Rumuniju isto. Dođem u Srbiju, odem u Crnu Goru na more, u našim kafićima samo trešti disco, engleski, odnosno na engleskom, rock'n'roll i pop muzika. Pa ljudi, da li sam ja u Americi ili u Engleskoj? Zašto u našim restoranima ne čuješ instrumentalnu muziku Sanje Ilića, Bilje Bistrik i ostalo? Zašto to se ne sluša? Zašto mora kod svakog frizera kad uđeš ili u svaki kafić da ti biju neki bubnjevi na engleskom jeziku, mislim? Šta je to? E, onda zaključiš po teoriji zavere, u šta ponekad i verujem, da je to sve neko platio, da nas tako klati i mlati i da mi ne budemo takvi. Ja to pričam na jednom javnom skupu, pored mene
mladi naučnik iz Slovenije, bio to skup o cenzuri, ja sam napravio knjigu o cenzuri, on je napravio studiju o cenzuri i onda on mene gura i kaže, znate, tako isto kod nas i u Sloveniji. Da, da, to je. Marko, neko vas zvao sa Balkan Info iz drugih, hajde nazovimo, sad bih rekao mainstream, vodećih medija, ovih medija koji su prava kategorija, ili novinskih, ili televizijskih, ili je bojkot ono kao da ne postojimo paralelni svet u odnosu na njih? U kom smislu zvao? Da li je preneo neke naše intervjue ili da li nam se zvao za neku izjavu? Ne, zove da, što si relevantan, eto, neka kulturna rubrika bilo kojih novina bi trebao da pozove posle onakvog intervjua sa Milanom Gutovićem. I tebe da vidi, jel ono je, ja mislim, taj intervju je najgledaniji na YouTube intervju sa nekim srpskim glumcem u poslednjih par godina. Ja nisam intervju, kao intervju. Jeste, ali ruku na srce, mi nismo tu ponovo pričali o njegovom radu, o kulturi, više smo nekim društvom političkim temama. Opet zanimljiv. Slažem se. Nije konkretno povodom tog intervjua niko zvao. Jave se neke, da kažem, kolege sa, tako iz nekih novina, televizija, pozovu ili da prenesu, recimo, naše neke dobre intervjue, zaista i dobre, mislim, po njihovoj oceni, oni su slobodni, može da ih prenese svako bilo koji, pa ko šta želi, su preneli mnogi, ne samo sajtovi, elektronske izdanja tih novina, ne znam, Blitz, Kurir, čak i Informer, jako interesantan jedan intervju, ali koji nema veze s dnevnom politikom, prenesu na svojim elektronskim, jel, izdanjima, Espresso, recimo, nam prenose često i tako dalje, prenesu drugi portali i, mislim sam televizija Pink, RTS, prvi pro... Ovi sa nacionalnom frekvencijom ili večernje novosti, politika... Pa, recimo, televizija Pink je, pored ovog Miroljuba Petrovića koji je gostao kod nas, prenela jedan deo, odnosno u jednoj svojoj emisiji. Ali su prenela vas... i Milovana Brkića, jako da, interesantno. Ne, nego mislio sam razumete, da li vas... Razumem te, ne. Postoji, naravno, postoji jedna vrsta, kako da kažem, bojkota, ali ne bi, znači, ja recimo to lično ne doživljavam kao sad, ne znam, neki poraz ili ne znam šta, kao je sad ćemo mi bez njih, ne, jednostavno svako radi na svoj način, pozovu nas, recimo, evo, moj kolega je imao tribinu na Fakultetu političkih nauka, išli smo ovako u neke gradove gosto, ja sam gostovao dva puta na KCN televiziji, na lokalnoj televiziji u Valjevu, dakle, ono, jednostavno, čulo se, jednostavno za nas je čulo, hteo to neko da prizna ili ne, po različitim sadržajima i mislim da je to naše bogatstvo, baš zbog toga što smo dovodili najrazličitije ljude i zaista na Balkan Info će može svako da pronađe neki sadržaj koji mu odgovara. I u tom smislu mi možda snosimo na neki način i posljedice od jedne grupe koja nas prati, jer kažu pa što ste doveli ovog, pa se ljute na nas, pa onda ova druga što ste ovog, a to se uvek dešava i zato ja i kažem za gospodin Lupušini to kad se jave ti neki komentari, uvek oni postoje, oni i čak i publika, jedan dobar deo publike koji nas gleda, nas kritikuju i to onako jako ozbiljno, da ne kažem neku žešću reč, ali to je jednostavno sastavni deo ovakvog načina funkcionisanja danas. Tako da... Dobro je da postoji Balkan Info zato što u 21. veku, kad smo ušli u ovaj kapitalizam, koji nam je srušio mnoge institucije koje smo imali u socijalizmu, a između ostalog uništeno je omladinsko novinarstvo kao preškolska ustanova u našem zanatu. Ja sam, izvinite, na omladinskim novinama odrastao. Pa naravno, ja sam tu napravio karijeru, pisao sam za Jukebox, za student sam prodavao na Zelenom vencu i sa petobankama u jakni išao gore u redakciju da nosim pazar. Pa sam pisao za Mladost i tako dalje. Danas, u moderno vreme, tehnologija se promenila. Nemam ja ništa protiv novinarstva na struju. Da li je to mobilni telefon, da li je tablet, da li je internet stanica, da li je društvena mreža i tako dalje, to je samo nova olovka. Za razliku od mene koji sam pisao penkalom ili pisaćom mašinom, olimpijom, danas mladi ljudi imaju i lakšu pisaljku i mnogo ranije počinju da pišu. Danas još deca počinju da pišu. Tako da je to neka vrsta tog omladinskog novinarstva, odnosno to preškolsko zanatsko učenje kako treba da postaneš novinar, učenje na prirodan način kako treba budeš odgovoran za ono što si napisao. Jer ja bi voleo da svi ovi ljudi, pa i Marko, pročita kodeks o novinarstvu. Samo da ga pročita. Da pročita i zakon o slobodi medija. Samo da ga pročita. Da zna gde su granice normalnog, dostojanstvenog, profesionalnog ponašanja.
Kao profesionalac ja sam doživio tri lična napada, prećeno mi je smrću, ali sam ja to doživio kao opis radnog mesta, za razliku od članova moje porodice koji su se smrtno uplašili. Tako da sam ja to progurao bez infarkta. Mene više nerviralo kad me neko od kolega napadne bez osnova, i to sam doživeo kad sam radio u kući politika, nego što mi je Legija stavljao pištolj na čelo, što Čume pretio da će... Kako ste se tada osjećali? Iskreno, kao čovek? Što će Čume da me ubija, a što će Arkan da me obesi. U trenutku, pitam se, evo, i zato što ja nekad pomislim ono najgore, šta ako mi dođe neko u takvoj situaciji, da li čovek, što u stvari, ajde, objasniti me, pa ja nisam verovao da će oni to da urade što su mi pretili, zato što su oni bili državni službenici u podzemlju. Imali su značke i pripadali su delu policije koji se bavio podzemljim i kriminalnim radnjama. A ja sam bio javna ličnost, pripadao sam nedeljniku, Nedeljni telegraf, moj vlasnik i glavni urednik Momčilo Đorđević je bio poznat u novinarskom svetu i te pretnje meni su bile zapravo poruka njemu, verovatno. Otišao sam kod Dušana Spasovića, mog komšija u Zemunu, u Šilerovu ulicu, da napravim intervju, da ga ubeđujem. On je momak automehaničar iz Prištine koji je došao u Zemun poslom, pa je tu ostao, napravio tu veliku hacijendu zajedno sa Legijom i u tom trenutku dok su mi pregovarali oko tog intervjua da li da mi da ili ne, ušao je Legija, došao je do nas, mi su sedeli u bašti kraj bazena, on je izvadio pištolj, stavio na čelo i rekao, a Markane, ti si onaj što je pisao Legija izdao Miloševića. Što je napisao tome kako on uhapsio predsednika gore u Vili Mira, pre toga ga je čuvao. A ja kažem, Milorade, pa skloni taj pištolj. A ne, skloni pištolj, prazan je. Gde ti nosiš prazan pištolj? Si profesionalac, mašina za ubijanje. Metar u cevi uglavnom je. Jeste, i tako on stavi taj pištolj sa strane na Sims i kaže, evo, treba da častim, Aleksandra je trudna, postaću otac, odlično, ajde, dajte viski. Onda odošao oni tamo nešto da pričaju. Jedan političar je ušao među vremenu kroz tu kapiju. Otišli su tamo u Dušanovu kuću da razgovaraju. A ko je političar ili to ipak ne želite da... Pa pominju ovi drugi, ne bih ja da ga pominjem. Tamo su razni dolazili, da se razumemo. Taj dvorac u Šileru je napravljen u vreme kad su radikali bili na vlasti. I gradska policija Zemuna je obezbeđivala izgradnju te kuće. Gradska policija Zemun. I Zemun, jasno. Pre tome načelnik policije u Zemun i predsednik opštine su znali da zemunski klan to pravi, oni su to obezbeđivali. Tu je bio zaustavljen saobraćaj i su se razvlačile žice za armaturu, na primer. I to je sve bilo, oni su bili državni projekat, ljudi moji. Oni su prodavali drogu i novac od droge su davali vlastima. I oni su bili državni projekat. I šta sad mi tu pričam? Nema, u Srbiji nije bilo mafije, a da nije bila privezana za neke delove frakcije države. Državna mafija. I to je bila jedina mafija koja je pokušala da napravi državu na Balkanu. Tako da, ja sam to Legijino shvatio kao šalu, ali sam rekao mojoj ženi, znaš šta, da je on povukao oroz i da me metak prosvirao, ja bi stvarno bio najduhovitiji mrtvac. Onako sam se smejao, mahao rukama i metak, pup, prođe. Mislim, to... Oni se sa tim igraju. Željko Ražnjatović je bio poslanik u Narodnoj skupštini, moja svastika Stana je radila tamo u bifeu, donela mu sok, on je čitao Politiku Ekspres i moj feljton, kako je UDBA ubijala migrante u svetu. Između ostalog i priča koga je sve ubio Željko Ražnjatović kao službenik Savezne policije. I ona je rekla, predsjedniče, pa to je pisao moj zeta, a on je rekao, resti zetu da ću mu otkinem glavu. I onda svastika me zove, samo što nije žena pala u nesvest, ja sad preko telefona moram nju da smirim da ne umre, od straha, a ja sam se... Pa jeste, ja sam se malo uplašio, zato što je Željko pre toga Milano Đurici iz Tempa rekao, Milane, ti si došao na moju svadbu i slikao si, ja sam ti rekao da ne dođeš, gde se nalaziš? Pa kaže, evo ja sam u Tempu, tamo kaže, u Cetinskoj, da, izađi na Sims i skoči dole na beton, sad ću ja dođem. I dobro, gospodin Pelević nas je pomirio i na kraju smo se slikali kad je Kristijana Mampur prozvala
Željka Ranatovića ratnim zločincom, pa je on sa Đovani Di Stefanom držao preskonferenciju u Knez Mihajlovoj i Marića je lupio, meni je pretio, mi smo se tole slikali zagrljeni, tako smo se zvanično pomirili, a ja sam tu fotografiju stavio na početak svoje knjige Komandant Arkan, koja je prodata u 25 tiraža, da me ne bi neko od Arkanovaca slučajno, kad je čuo šta je rekao. Izvinite, 25 komada ili 25.000? Rekli ste 20... U 25 izdanja. A izdanje, ste rekli 25.000, da. Okay. Ili više od 5.000. Da, da, okej. Okay. Izdavači znaju da doštampavaju i tako da. Tako da, Ljubiša Buham me preko prijatelja namamio da dođem u Defense Road u Surčin, da me pita otkud meni informacije u intervju sa Boškom Buhom, generalom policije. Boško Buha mi je rekao da postoje pet mafija u Srbiji, svih pet su u Beogradu i da su to normalni ljudi koji preko dana prave puteve, zidaju zgrade, imaju prodavnice, izdaju stanove, prodaju kuće i tako dalje, rade razne normalne poslove, delatnosti, a noću se bave onime čime se bave ljudi iz podzemlja. Da. I ja sam bio oglašen krivim, kako mi je rekao Buha, drugi Buha iz Surčina, zato što je on izgubio posao za asfaltiranje drumova, jer je nemački partner čitao Nedeljni telegraf, pa je pročitao da ima čovek koji pravi i asfaltne drumove, a zapravo je delikvent, pa sad on neće da on to radi. Kažem, pokaži mi tog Nemca, nemoj da se praviš pamet, pokaži tog Nemca koji čita srpske novine, mislim, i tako dalje. Ja ću tebe, ti si meni oštetio. Ja kažem na kraju, pa daj bre, kokni me, čeka me taksista, reći će jedno, jedna lopušina ušao tamo da, pa izašao na pogrešna vrata, nije mi platio vožnju. Ja sednem u taksi, zove me Dušan Spasović, ej, gde si komšija, jesi živ, živ si, ajde dođi kod mene da se ispričam, rekao, ne mogu, Duća, idem na posao, pustiti. Ali ipak sam ženi rekao, kad se ne vratim, do dva sata zovi Duška Mihajlovića, ministra policije, i zovi njegovog zamenika za javnu bezbednost, gospodina Lukića, ni ja, ni drugi se nisu javili na mobilni telefon. Tako da, eto, to je moje iskustvo. Bio sam pred isključenje iz Saveza komunista, jer sam pobrkao druga Markovića sa televizije, sa drugom Dražom Markovićem, predsednikom Srbije, pa su me šiptari oklevetali za manipulaciju, da sam ja njima stavljao usta da oni napadaju druga Dražu, a oni su napadali druga Markovića, onoga visoga, zaboravio sam mu ime, što je uglavnom radio kulturi, jer nekad izveštavao. Pa sam radio sam ovu zabavnike u politici, pa je trebalo da me izbaci. Ja bio sam im partijski sekretar. Naša partijska organizacija se ugasila samo od sebe. Niko nam nije zabranio da radimo kao komunisti, nego jednostavno sve manje ljudi dolaze na sastanke. Iščirilo je, što bi rekli moji seljaci sa Morave. Iščirilo je to samo po sebi, tako da ja pričam šta sam bio. Ja se niti se prsim, niti se hvalim, niti žalim što sam bio partijski sekretar. Ljudi su me odabrali, to sam shvatio kao deo poverenja. Onda su hteli disciplinski da me kazne, kad sam radio u Listu intervju, zato što sam bio dopisnik Nedeljne Dalmacije. I pravio sam tekst o protestu Srba sa Kosova i Metohije ispred Savezne skupštine. A naš fotoreporter, čije ime neću da pominjem, je slikao te ljude i ja sam ga pitao da li želi za dobar honorar, da se razumemo, tada je sve bilo plaćeno u tom komunizmu i socijalizmu koji danas mnogi napadaju. Uvek su bili čisti računi, uvek smo mi mogli kao pisci da naplatimo svoj rad i da pristojno živimo. Da li on želi da svoje fotografije pošalje da izađu u Nedeljnoj Dalmaciji? Kako da ne? Čovjek je spakovao fotografije, potpisao i poslao. Oni su dobili i objavili su njegovu fotografiju na naslovnoj strani, a fotografija je bila ista sa našom naslovnom stranom magazina Intervju. I onda sam na kolegijum ja postao krivac. Neko mi je odgovaralo da ja budem kriv. A usto ta naslovna strana je bila potpisana sa autorom te fotografije. I niko nije zvao Slobodnu Dalmaciju, odnosno Nedeljni broj Nedeljnu Dalmaciju, da pita kako su te fotografije došle i kako je došla na njihovu naslovnu stranu ista slika seljaka koji briše suze sa šajkačom, kao kod nas ovde u Listu intervju.
nego sam ja bio kriv zato što, eto, ja sam potpisan ispod teksta. I trebalo je disciplinski da me kazni, da me suspenduje, da dobijem otkaz i tako dalje i tako dalje. I onda su ti koji su graktali na mene i vikali, nisu uopšte hteli da saslušaju fotoreporteru. Sam rekao, pa njega pitajte, on je poslao. On je dobio honorar, ljudi. E, ali sad honorar, to je za ovo da, vreme. Misao na imenicu. Misao na imenicu. I onda su oni to izgleda da mene zaboravili, tako sam ja to preživeo. I eto, to su bile neke neprijatnosti koje se sada sećam. Ovaj, i koje u današnje vreme ne želim nikome da ih doživi, jer u vreme kad sam ja pisao, ja sam bio akreditovan u vojsci i u policiji, i preko policije sam dolazio do ljudi iz podzemlja na preporuku i nisam se družio sa ljudima iz podzemlja duže od onoga što mi je bilo potrebno da obavim posao. Danas, za razliku od tih 90-ih, kad su ljudi iz podzemlja se predstavljali u medijima kao junaci, ulice, tvrdi momci i postavljali idoli nekome, oni su želeli da se javno prikažu i davali su priče, i tako je moj kolega i prijatelj Tufa napravio sa kolegom Kneževićem divnu knjigu Vidimo se učitelji, a kasnije i film. To je epohalno istraživačko novinarstvo u Evropi. Niko to nije napravio u Evropi kao što su oni napravili. Danas to je nemoguće, jer današnji ljudi iz podzemlja ne žele javnost. Danas sarađuju sa policijom na sasvim drugačiji način. I danas njima mediji smetaju. I danas ne postoji novinar koji aktivno, dnevno izveštava šta se dešava u podzemlju. Odnosno, i danas urednici doživljavaju te krvave obračune samo kao novinsku vest u bilo kom mediju, ali danas nema analize zašto su se sačekuše vratile na srpski asfalt. Zašto danas mladi čovek zagrli prijatelja i u tom zagrlju mu sruči tri metka u srce? Da li je on drogiran? Da li je on pijan? Da li je on blud? Da li je blesav? To su ošto su, apsolutno ne znam. Samo se konstatuje zločin, isprati se sahrana i da li je ovaj uhvaćen i nije uhvaćen. Znači, nema nijedne ozbiljne analize ubistva. Jedan sociolog i kriminolog meni kaže, na primer, da isti broj samoubistava, isti broj ubistava u Srbiji danas i pre 30 godina, oko stotinak. Pre 30 godina o tome se, izuzev velikog zločina, pisalo vrlo marginalno, a danas se o svakom zločinu piše senzacionalno više dana. I onda se stvara utisak da danas tog nasilja uličnog i kriminalnog ima duplo više nego pre 30 godina. Nema, nego danas mediji insistiraju na tom senzacionalizmu, insistiraju na ljudima koji ne mogu da odgovore, a to su ubica, to su žrtve i njihovi članovi porodice. Oni su svi toliko potrešeni da oni ne obraćaju pažnje šta to mediji javljaju i koje to neistine i optužbe na njihov račun. Ne tuže ih sudu, ne utvrđuje se istina, oni se muče u svom bolu. Boga mi, u vreme komunizma i socijalizma, ja kad sam bio novinar, ja sam strašno strahovao da će neko da me tuži i ću da završim na sudu, jer to za mene bilo ponižavanje. Ja nisam od onih novinara koji se hvalio ili hvali da je 10, 50 ili 100 puta bio tužen. Ja sam tužen tri puta, jedno sam uslovno kažnjen i to mi je izbrisano iz dosije. Sreća moja, mlad sam bio novinar kad sam kažnjen, tako da sam mlad, izvukao pouku i kasnije sam pregurao. Marko, kad smo kod ove strade, kad je u pitanju strade i novinarstvo, koliko si ti postao neka vrsta zvezde iste? Pričali smo ono pre početka emisije kako ti prilaze ljudi u jedan put na ulici. Zato što sam i ja doživio isto u manjoj meri. Kao ti. I koliko novinare, odnosno medijski radnici, ajde medijski radnici, to mi nekako ružan izraz, ali ljudi koji rade u medijima, postaju i jedna vrsta zvezde, kao i oni s kojima rade intervju.
Pa znate kako, ja to svakako ne bi nazvao zvezda, u svakom slučaju daleko sam ja od zvezde, niti imam ambiciju da budem zvezda u bilo kom smislu. Ja opet kažem, ja se trudim samo da uradim to kvalitetno, da učim od boljih od sebe, da, a takih je mnogo i to me raduje iskreno, zato što uvek je bolje kad je čovjek u društvu, oni koji znaju više, jer onda može nešto i da nauči ako je pametan. A što se tiče prepoznavanja na ulici toga, pa da, to se dešava i to je meni onako simpatično, ali nije to sad nešto, nismo mi Amerika, niti ovo sad neki Hollywood, niti ovo, niti sad ja imam neke konkretne koristi od toga, niti bilo šta, ali je simpatično i to je neka satisfakcija i to je ono što nas tera da radimo još više, bar mene konkretno, i daje nam dodatnu motivaciju, zato što jednostavno kada priđe neki kolega na fakultetu ili neki čovjek mlađi, nebitno, ili u zrelim godinama, pa kaže, aha, vi ste, ti radiš, ne znam, tamo, a gledao sam tu i tu emisiju, stvarno je dobra, samo napred, ne znam, nastavite, razumem i šta možete i šta ne možete. Mnogo je bitno da ljudi koji i gledaju i ovu emisiju, i gledaju naše emisije, i nebitno, čitaju ovaj, tekstove nekih novinara i tako dalje. Ja se konkretno ovim, ja sam tek na početku, jeli, pa nemam ni toliko iskustva, ni neću da se pravim previše pametan da znam sve, ali konkretno oko ovoga što radim. Mnogo mi je drago kad vidim da ljudi koji priđu recimo i kažu, ne znam, gledali smo emisiju, ne znam, sa Gutovićem ili s Canom, sa Zoran Kostićem, da, Canom ili sa Borom Đorđevićem ili nije bitno sa kime, sa bilo kojim gostom. Ovaj, i kad kažu, aha, razumeo sam i što nisi mogao, jel ima zaista takvih ljudi koji su kritični, ali kritički nastrojeni, ali gledaju kako se zove i razumeju sve nedostatke eventualne koji su u ovom trenutku opravdani, u ovom trenutku kažem, što ne znači da mi ne treba da ih menjamo vremenom. I kažu, aha, pa ovo sam razumeo, ovo nisi mogao, ovo si mogao, ovo je bilo ovako, aha, super, odlično, iz onog ostvarivog, je li si izvukao najviše, ili se potrudio da izvučeš najviše. Znate, sad može da nam dođe neki gost koji je onako, koga biste pitali možda svašta i koji ima svašta da kaže, ali on ne želi to da kaže, pa ne znam, ne, ima uslov taj, pa ima ovo, pa ima ono, pa onda, a ti, ajde onda da uhvatim bar nešto što mogu, da ne odbacim celog gosta zbog nekih stvari koje nisu moguće i tako dalje i tako dalje. To su neke onako cake i stvari koje se uče vremenom. Ja iskreno da budem, nisam znao skoro ništa pre nego što sam počeo da kažem bavim ovim, malo ušao i u te tehnike i govora i ne znam sedenja i razgovora i pogleda i kako to na kameri izgleda, to ništa, naravno ništa od toga nisam znao. I onda sam ušao, malo učio se, gledao, trudio se, konsultovao se i malo čini mi se nešto naučio, i dalje to nije ovaj, ali što se tiče, opet da se vratim na pitanje samo, što se tiče to zvezda, ovo ono, daleko je to od bilo kakve zvezde, ali da ljudi prate, da gledaju, da prepoznaju, da, dešava se i drago mi iskreno zbog toga i prija. Nije, ali pitam i to, da li postajemo i mi neki primer, možda, pozitivan primer u tom smislu, jer mnogo naši čitaoci bi mnogo pitanja postavili, ili bi voljeli da vide da neko postavlja, a ne postavlja, na primjer, u velikim medijima, ti i ja možda ćemo postaviti. I onda ono primjer, vidi kako oni mogu, možda bi ja mogao nešto tako u životu. Slažem se, i to je ta prednost, i to je ta prednost interneta, i to je ta prednost, više nije kako gospodin Lopušina kaže, novinarstva na struju, baš ta interakcija. Naravno, ona može da ide u različitim, kako se zove, putevima. Ona može da bude i onakva koja možda nije baš uvek lepa, a može da bude i ovako, pa da se iskoristi pravno. I da onda onaj gledalac koji, ne znam, čita knjige gospodina Lopušine ili gleda, sad uzimam gospodina Lopušina kao primjer zato što je tu, ali nebitno, bilo koji drugi gost koji dođe i koji ga ne sluša njegovu muziku ili prati njegov rad, bilo koje vrste, sad može uslovno rečeno da ga dodirne kroz tebe, kroz mene, kroz nekog trećeg kome može da se javi na tim nekim društvenim mrežama ili na tom nekom internetu i onda da kroz tvoja usta postavi pitanje koje niko ranije to eventualno nije se setio ili iz nekog razloga nije, a njega interesuje. Tako da u tom smislu to je velika prednost i da, mislim da smo mi u tom nekom pogledu možemo biti primer. Naravno, nismo ni mi bezgrešni, ni mi iz Balkan Infa, ni ti bilo ko. Pa onda neka ovi drugi koji gledaju, ne znam, pa, a još nisu ništa sa strane, a još nisu ništa jeli pokrenuli, neka uči iz nekih naših grešaka kojih svakako ima i svakako će ih biti. Evo iz... da vam kažem, kao gost u jednom i u drugom studiju, ja sam osetio nešto kod sebe, a većina, verujem, vaših gostiju takođe, jednu opuštenost i slobodu da kaže apsolutno ono što zvanično nekom mediju ne bi rekao. Jer zvanični medij podrazumeva da ti kažeš nešto od onoga što mediji već očekuje da ti kažeš. Ali to je dosadno. A to je dosadno. Jeste, apsolutno. A zašto vas ljudi vole na društvenim mrežama?
Zato što ja kad sam bio kod Tešanovića gosti, kod gospodina Marka, i sad kad sam kod tebe, ja sam opušten, ja se nisam pripremao kući da pišem ceduljice šta ću da kažem, nego mi izađe spontano i onda ljudi koji nas gledaju shvate da ste vi iskreni i otvoreni, da sam ja iskren i otvoren, i onda im to daje zadovoljstvo i pruža neku informaciju, i ti ljudi su posle toga prazni. Imam dosta susreta sa obožavaocima, zato što sam toliko godina novinar, ljudi me znaju, poslednje vreme sam na raznim televizijama gost, a ja uvek očekujem da taj ko mi je prepozna i kaže čitam vaše knjige, gledao sam vas ovde, bili ste onda, da mi postavi neko pitanje na koje možda želi da dobije odgovor. Vrlo retko, odnosno čak i nikako, jer ljudi se izblokiraju. Ja bih voleo da vi jednom napravite jedan eksperiment, ajde pozovite nekog vašeg najvatrenijeg obožavaca, posmatrača koji vam najčešće pita, vas komentariše, pa postavite ga da on bude čovek koji postavlja pitanje i intervjuiše. Je dobra ideja, ne, imam ja na sobom info verne. Da pita, hvala vam za ideju. Da pita ono što ne zna. Ja često kad tako vodim razgovor, ja na kraju pitam novinare, ajde, tebe nešto interesuje, pitaj me, te interesuje nešto iz zanata ili tako dalje. Mene je najviše istresla jedna mlada novinarka iz televizije Lazarevac, koja me zvala, na primjer, nekog četvrtka i rekla, znate, mi imamo emisiju nedeljom, jutarnji program, 2 sata časkanja, da li biste vi došli, ako vam došli, da li postavljate neke uslove? Ne postavljam, devojku, nikakve uslove, ja sam odrastao u novinarstvu gde se nikada ništa nije plaćalo. U vreme Tita, u vreme Miloševića, kad si bio novinar, ko je dolazio na intervju ili davao informacije, tu niko ništa nije plaćao, nego su svi učestvovali zajedno u toj društvenoj aktivnosti za informisanje. I odem ja, to je jedan solitar, isto neki podrum, kao kod ovog Teše, lepo uređen, devojka se tako spremila, napisala mi je 33 pitanja, da sam ja posle 3. pitanja počeo se znojim. Kako se ona temeljno spremila, a na kraju bi bilo drago što se ona tako spremila, ali meni bilo krivo što se ja nisam spremio. Ja sam mislio, to će biti neko časkanje, ono, ja ne pijem kafu, ali u sokić, da, onako, malo ću da sfoliram, fingiram, da se nečeg setim, ne setim, ko što je kod nas specijalnost u medijima, kad čovjek postavi pitanja, onda ne želi ili ne zna da odgovori, on odgovori sasvim nešto 10. i 50. i to niko kao ne primeti i na kraju shvatiš da nisi dobio odgovor. Tako da sam posle 2 sata ja izašao ko osušena šljiva iz tog studija i čestito sam rekao vam, kolegrice, hvala vam, vi ste se tako trudili i spremili, ono kaže, hvala vama, dali ste mi odličan intervju. Eto vidite, ja sam to upamtio. Ali vidite, na tom nekom malom mediju, kao što je TV Lazarevac, imate profesionalni pristup nego da ste došli na RTS. Pa ja sam imao, meni je žao što neki naši političari dođu i grupiraju se i u parlamentu, i u medijima, i na debatama, i žele da ispadnu cirkuzanti, samo da bi zadovoljili kao nekakav, jel da, novi stil našeg novinarstva, to je senzacija, egzibicija, improvizacija, lupetanje, vamo, tamo i tako dalje. Mislim, ljudi, ja sam čitao istoriju, gledao sam u knjigama, u našoj skupštini se između dva rata isto raspaljalo kod danas. Tamo su nosili smrdljive čarape, ovde unose kamen. Istorija se previše ne menja. Ali pomislite na mlade ljude kojima ste vi nekakav uzor. Mislim, to uvek, dajmo pozitivan primer u svakoj situaciji. Naravno da vi imate, Marko je tu u pravu, taj jedan kamičak zatruje te njihove komentare i tu njihove emisije, ali ne dozvoli ni taj kamičak da uđe u cipelu, da te žulje, njega pamtiš, a ne pamtiš pametnog čoveka koji je rekao. Na kraju bih vas pitao, pošto ste pisac za sajam knjige, mogu da vas ljudi vide na sajam? Ja ću prvo da odgovorim na pitanje koje mi nisi postavio. Koje? A to je koji je moj najdraži intervju. E, dobro, ajde, važno. Prevario sam velikog glumca, legendu naših filmova, Pavla Vujisića Paju, kad je snimao film Maratonce na Novom groblju i dao mi intervju, a da nije znao. Ja sam došao na snimanje, stavio sam kasetofon u torbu, uključio, seo pored njega, uzeo onaj
kako se zove, manuskript, odnosno scenariju, on drži scenariju, ja držim scenariju, kao ja njega propitujem scenu, on je mislio sam deo ekipe i ja sam krenuo onda, ja čikapajo, vi ovo, vi ono, kako, pa čujem samo snimate ujutro, ma mrzi me posle 10 kad grane sunce, idem na splav, malo špricer, malo ovo, tako ja njima kažem, od pola 8 do 10 sam ja vaš, prvo moje scene idu i onda, i tako, i prođe nekoliko godina i u jednoj novini, jedan ugledni filmski kritičar pita Paju, na nekom festivalu ga uhvatio, pa dobro, ajde, Pajo, daj mi intervju, toliko godina se znamo. Ne, ja sam poznat po tome što ne dajem intervjue. On kaže, pa kako ne dajete, dali ste Marku Lopušini u listu intervjua. Slušaj, on je čovek kao profesionalac uradio sjajnu stvar. Prevario me, napravio intervju i svaka mu čast. I to je za mene, pored ovog zlatnog prstena koji sam dobio od Udruženja novinara Srbije kao najbolji novinar 2004. najbolje priznanje od Paje Vujisića da sam ga sjajno prevario. Jeste znali tada, da izvinite, samo da se pravi veliki film ili nije uopšte bilo? To je na maratoncima. To je snimanje maratonca. Da li ste bili svesni, ta ekipa, da li je bila svesna, vaš osjećaj, se sećate možda da se pravi kultni film? Ne. U vreme kada su se pravili ti filmovi, svi filmovi su bili veliki zato što su bili sjajni scenaristi, sjajni režiseri i sjajni glumci. Danas, nažalost, mi smo jedna mala siromašna zemlja, pravimo filmove do 300.000 evra koji se snime u tri sobe i na dve livade. I uglavnom bude komedija da bi se narod jeste. I onda se takvi komedijaški filmovi proglašavaju za vrhuncem, bolje da ih i ne snime, za vrhuncem kinematografije. Tako da mi danas imamo sjajne glumci, sjajne režisere, ali nemamo pare da snimimo sjajne filmove. To je danas naš problem. Na sajam idem sa dve knjige. Jedna je Srbi u Rusiji od 12. veka do današnjih dana. Izdavač Prometej. To ja kao istoričar sad sam malo iznenađen. Nisam znao da je iko ikad to pisao. Znači, u 12. veku već govorimo o Srbima. To je da. Vezano... Imamo dva sveštenika koji su otišli Sveta tamo. Gora i... Ovi su otišli u Petrograd, odneli su srpske knjige radi prepisivanja. U 12. veku. Da. I tamo su ostali i osnovali manastir. Nisam znao za taj podatak. Sad ste mi iznenadili. Da. I radim knjigu Holivudski doktor i 16.000 žena, drugu knjigu doktoru Borku Đorđeviću, koji je za 40 godina operisao sve holivudske zvezde, između ostalog dame iz kultne TV serije Dinastija, Joan Collins i Lindu Evans. Ima fotografije pre i posle, sestre Zazu Gabor i Evu Gabor, majku i treću sestru, Eltona Johna, da ne pričam koga je sve čovek operisao, i sad se to pravi u vidu udžbenika. Evo, radio sam liposukciju u jednoj našoj estradnoj pevačici, izvako je slaninu od brade do pete. Liposukcija se vrši tako i tako, ima tih vrsta i tako dalje. Ta dama se posle tri puta vraćala, jer opet nabijala stomak, pa sam opet morao da je vadim slaninu. Tako sam jedno dve kofe sala izvadio. Danas je to zanatski posao koji svaki drugi. Mi danas imamo čak 70 klinika za plastičnu hirurgiju. Marko, ja moram da postavim jedno pitanje što mi zamolio moj prijatelj, jedan dobar kac. Vezano, šta si uradio pa da ti dođe Milan Gutović na nekom intervju? Kaže, pošto ne daje više od 20 minuta, tebi je dao sat i po, pitao me na koju drogu ga je namamio. Pa, mnogi su pitali smo neki rod familija. Kao e da, isto i to, kao da li ličimo, kao da li ti je otac. Ali ja sam se uvijek pitao kako ličimo, pošto je gospodin Gutović lep čovjek, ja ne znam kako da mi ličimo, to mi nije jasno. Je li on Valjevac kao ti? Koliko ja znam, ne. Ne, pitam te ovako, nije. Sad mi pala na... A možda ima nekog iz Valjeva, kao što ima iz Crne Gore svako nekog, tako iz Valjeva isto. A što se tiče gospodina Gutović, pa ne znam, ja nema neki magični ono recept. Ja sam jednostavno bio fin, čini mi se da sam bio fin, ljubazan. Pozvao sam ga prvi put, gospodin Gutović je bio na putu u Hrvatskoj, zamolio me da ga okrenem, sad se ne sjećam tačno koji datum, u tačno to vreme. Da ga pozoveš, ne da ga okreneš. Da ga pozovem, izvinjam se. Ja sam ga u to tačno vreme po dogovoru pozvao. I onda smo još jednom odložili i ponovo, dakle sve kao što smo se dogovarali, gospodin Gutović je došao to jutro, znam da je bilo nešto snimanje u jutarnjim časovima, nešto oko 9:10, snimili smo taj intervju,
najnormalnije, najpristojnije. Tebi se dogodio Lazarevac. Meni se dogodio Lazarevac. Zato što on došao kod tebe, ja sam otišao kod devojčice Lazarevac. To je to. Niko nije tražio nikakva pitanja, ništa. Iskrenost, profesionalac, poštovanje. Tako, to je jednostavno jedina stvar. Jer zna da ga neće ispitivati novinar koji ima slušalice u uhu i sluša pitanje od glavnog urednika koje treba da postavi gost. Zar toga ima? Ne vjerujem da ima, priča se. Aj, s tim ćemo završiti da se priča nešto što čemu bi trebali da javimo srpski mediji. Ništa, drago mi je bilo što ste bili gosti. Nadam se da ćete biti možda u nekoj emisiji intervju. Uvek vi ste moj Lazarevac. Ili u nekoj debati isto, no, ili u nekoj tribini, pošto imamo želju da organizujemo velike tribine o nekim temama. A dali ste mi ideju, možda ovaj reality 24 časa, neka debata. Ne, i to će da crknete, i reality će da crknete. To je zasićenost. Da vam kažem nešto, 21. vek je vek zasićenosti. Porušene su misterije oko pisanja knjiga, oko snimanja ploča, oko pravljenja filmova, spotova. To se sad svako time bavi. Svako je danas maneken ili manekenka. Tu nema više standarda da kažeš dovde može, odavde ne može, ne može takav, ne može takav. Selekcija uvek postoji. Pa ljudi moji, u Engleskoj postoje privatne škole da bi se vršila selekcija pametne i bogate dece od običnih građana i ta pametna deca završavaju privatne škole i sutra postaju političari i vladari Velike Britanije. A ovi ostaju raja i srednja klasa. Na tome selekcija uvek mora i prirodi postoji selekcija jačeg od nas slabijim, pa uvek jači ima pravo da se pari, na primer, lav sa svim lavicama, a ne u onoj žgoljavi i nejaki. Tako da i ovde, u ovim zanatima, kao što je strada, muzika, ali za posljedicu je to što ja ne znam da nabrojim svih 261 televizijsku stanicu u Srbiji, što ja ne znam poslednje hitove sa naših muzičkih radio stanica, zato što ih ima toliko i zato ja kad odem u restorana, mi imamo preko 800 restorana u ovom području od Velike Plane do Subotice, ja uvek naručim dva jela koje obično jedem. Uopšte me ne interesuje što je otvoren kineski, školski, španski ili kakav restoran, jer ne mogu od te zasićenosti, te hiperprodukcije da se snađem. Ne može mozak da upije tu količinu informacija koju se emituje. I zato onda ljudi beže u alternativni medij. Ajmo mi Balkan. I dobrodošli. Samo nek nastavi. Dragi gledalci, ovo je bila emisija debate o produkciji medijske kuće Cent. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Do sledećeg viđenja. Pozdrav.